Radio sam u nekoliko firmi, radio sam kao direktor banke. Trenutno sam na funkciji predsjednika Skupštine opštine Gradiška. Međutim, moj život je muzika i ja se bavim muzikom već 45 godina i dan danas svaki vikend se bavim muzikom i jednostavno to je nešto što je moj život i što izuzetno volim. Znači, ne živim od muzike, živim od svog zanimanja, a muzika mi je hobi. Jednostavno, to mi je toliko pozitivne energije svaki vikend da se to ničim ne može nadomjestiti. Ovdje sam da se zahvalim svim prijateljima koji me podržavaju, jer u životu za mnoge stvari, za čovjeka koji ima cilj, nikad nije kasno. Mare, sudeći po funkciji koju ima, dobio si večeras konkurenciju. Predsjednik Skupštine opštine, je li tako? Ovo je prvi put da imam predsjednika opštine ovdje na ovoj sceni, koji inače i diplomirani ekonomista. Odmah da kažem, 90% žena iz Gradiške samo kaže pozdravi Žiku, pozdravi Žiku. Kako samo mena, Mareta? A dvije su rekli, jao Mare, pozdravi Mareta. To su ona mis Gradiške i mis Bosne i Hercegovine. Jedan čovjek i jedna žena, na peronu sreće stoje još. Čekaju možda doći neće, pa da krenu putem sreće. Dobroveče svima u studiju, dobroveče svima koji nas gledaju. Moje ime je Milenko Pavlović Miller, dolazim iz Gradiške. Pošto sam rođen krajem januara, sad već imam 62, boga mi, godine. Bravo, svaka čast. Milenko, pošto ja nisam ispratila taj prvi krug, ali sam videla, recite mi, što vas zovu Miller? Dobio sam nadimak dok sam igrao futbal nekad po onom Gerdu Milleru, futbaleru njemačkom, pa zato me tako zovu. O, bravo, bravo. A kako vas gledaju sada, pošto ste predsjednik Skupštine? Šta vam kažu prijatelji? Kako vas doživljavaju uopšte? Isto je Miller. I dalje sam Miller. Pošto se dugo bavim muzikom, svi oni znaju da se bavim muzikom, ali evo, imam jednu lijepu anegdotu, pa ću je kratko ispričati. Znači, nakon prvog kruga pjevao sam indekse. Da. Priđe meni čovjek, kaže, joj, super, gledao sam, kaže, odlično bilo. Ma znaš, rijetko ko kod nas pjeva te strane pjesme. Dobro, a šta ćete nam pevati večeras? E, stranu, zato pjevam večeras. E, bravo. Večeras pjevam Joe Cockera, Unchain My Heart. Idemo, Mile! U ovoj... Inače, moram da kažem da će u ovoj pesmi Sofronijević malo da odmara, ali je zato tu kao zamena, odnosno dopuna sjajna ovom sjajnom orkestru, Peđa Bubalo, naš prijatelj na saksofonu, i sjajni Đorđe Antić, truba. Tako je, pozdrav za grupu građana čiji je Peđa punopravni član, pozdrav za moj omiljeni band. Boga mi šef, boga mi šef. I šef. E, ajmo... Punim srcem u ovu pesmu. Ajmo, rockeri, pali! Unchain my heart, baby, let me be. Cause you don't care where, please, set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, cause you don't love me no more.
boljim godinama je. Čekaj, ko bolje peva, ti ili otak? A, još se ja ne mogu porediti s njim. Au, gledaj ga. I'm around you. Ne znam. Pevam 45 godina. Pa gde? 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 U Gradišci. U Gradišci, I'm playing my heart. Naravno, mi glasamo da vi nastupate pred vašim sugrađanima na najvećem mogućem prostoru koji postoji i vidjet ćete, bit će puno. Inače, mi to već radimo. Ja već pjevam svojim sugrađanima. Bravo. I to pjevam, naravno, bez ikakvog honorara jer uživam u tome. Ja! I bit će mi čast i zadovoljstvo da dođete. Bravo! Svi vi. Tako je, Jocka, ali imaš nešto da dodaš? Pa, ja samo mogu da vam kažem, ali nemojte da me shvatite pogrešno ovo što ću vam reći. Vi, Milenko, niste normalni kako pevate. Pošto mi je žena, supruga, neuropsihijatar i ona mi to kaže. Ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno. A nikako nije slučajna ni ovakva podrška, je li tako, Žiko? Ona je namerna. Naravno, pozdrav. Milenko, vidi. Mene si oduševio. Hvala, Žiko. Tolika energija i tako lepo. Bravo. Pevanje, vrhunski. Ali kad ste pomenuli vašu suprugu, ja ću odmah da se nadovežem, Boriša Pavlović. Molim aplauz za ovog diplomiranog psihologa. A tu je i sa mnom gospodin Đorđe Vuksanović, prijatelj koji je takođe iz Okučana, a živi ovde u Beogradu, koji je penzioner, a inače glavni krivac ili jedan od krivaca zašto je naš dragi Milenko ovde na sceni. I ovde da predstavim i Vasu Ostrolučanina, kuma, koji je advokat, tako? Evo, Vaso, prvo ću tebe da se obratim. Advokat ovde u Beogradu. Da, ovde u Beogradu. Ali ste svirali bas gitarom. Svirao sam u mladosti, da, kao student. Ja i Milenko se družimo preko 40 godina. Naše prijateljstvo kasnije prerastlo i kumstvo, družimo se i dan danas, zajedno putujemo, ljetujemo, žurke i dan danas se državamo, tako da... Bravo! Samo i Đorđe nešto da pitam. Đorđe, kako je to da ste vi krivac sad? Vi ste saopštili da vas je oduševio večeras Milenko, mene je oduševljao više od 40 godina. Vi ste isto iz Okučana, da, živite... Sad u Beogradu, u penzioner. Ima jedna interesantna stvar. Milenko svake godine dođe i to je takozvano veče Okučana, je li tako? Da, on od 96. dolazi ovde u Beograd, okuplja nas i, vjerujte, nekad smo i u hotelu Jugoslaviji morali održavati, jer je bila velika sala, znate, pa, ali dobro. Fenomenalno, eto, lepo je. Bravo. Lepo je da se ta prijateljstva održavaju. Boriša, vaš sin, kao što rekao, je diplomirani psiholog. Jeste. Sa aspekta psihologije, da li smo mi normalni ili smo mi nenormalni? O čemu se ovde radi? Molim te, objasni mi, Boriša. Ovo je jedna jako pozitivna stvar što nam se dešava uopšte ova emisija, tako da ste vi više nego normalni. Tako je! Bravo. Kao što su normalni gledalci koji nas gledaju, mi smo utvrdili, dragi naši gledalci, da bez obzira na ovo vreme i kaže svi su poludeli, mi smo utvrdili da ima dovoljan broj normalnih koji čine ovu emisiju najgledanijom emisijom.
na ovim prostorima. Pozdrav za sve vas koji ste normalni. One nenormalne mogu i da pozdravim, ali oni verovatno ne gledaju ovu emisiju. A oni su zato nenormalni. I ne trebaju nam šta da radimo, ali ćemo uticati da i oni postanu normalni. E, zato u ovoj emisiji, kao što znate, uvek ili neko od članova porodice ili najbliže kruga prijatelja peva se našim kandidatima. To će večeras učiniti Boriša. Jeste. Boriša, šta pevamo? Pa pjevat ćemo pjesmu koja ima jednu jako lijepu životnu poruku. Ja bih da pevam jer je život samo jedan. Bravo, majstori, ajmo! Ajmo, Boriša! Boriša i Milenko Pavlović! Na sceni emisije Nikad nije kasno! Ja bih samo da pevam. Ajmo, rokeri, pali! Ajmo, Beograd! Hey! Ti mi gledaš u glavu, kažeš prava divota, vidi se jasno kuda, drugačka linija života, a mene šalju u rat. Užas i strahota, lako mi polome vrat, kraća je linija života. I šta kažeš? Ajmo! Ja bi da pevam još malo, jer je ja nisam čovjek, ja sam broj i postupam po naređenju. Ajmo, Beograd! Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. I kaže, ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan. Ja bi da pevam, ja bi da pevam, ja bi da pevam, meni je vredan, ja bi da pevam. Fenomenalno! A ja bi samo da vas slušam. Pa bravo, zaista. Pa šta sad reći? Ja bih rekao da njih dvojica nastupaju zajedno. Da, da sam u pravu? Kao da. I uvek u pravu si. Znači, postoji bend i vas dvojica ste zajedno u tom bendu. Postoji bend koji se zove Miller i prijatelji. Dobro. Gdje ja nastojim da što više mladih muzičara tu nastupa, da na neki način svojim iskustvom i savjetima im pomognem. Boriša je vokal u tom bendu, a ja pjevam samo prateće. Preteće. I preteće. Pa, s tim što mu ja jedini nisam prijatelj u tom bendu. Da, da, da. Znači, Miller, sinovi i prijatelji. Tako je. Pozdrav za gospodina Boru Đorđevića koji je napisao tekst za ovu divnu pjesmu.